vidite da ovih dana imamo zaista izuzetnu dinamiku, što je meni veoma drago. Puno ministarstva i republičkih institucija je u poseti Pirotu. Do ovoga dana je u poseti našem gradu Republički geodetski zavod, na čelu sa direktorom Borkom Draškovićem. Mi smo inače prijatelji, to mi je takođe posebno drago. Katastar je jedan od osnovnih institucija da bi mi unapredili poslovanje i poslovni ambijent. Znam da ima dosta nedoumica i problema. Danas je dan otvorenih vrata katastra, to će, ta akcija počinje iz Pirota i zbog toga mi je takođe drago. Vidite da postoji veliko interesovanje. Što se nas tiče, mi imamo izuzetno dobru saradnju. Sarađivali smo i na geografskom informacionom sistemu i na raznim drugim stvarima, kao što je uspostavljanje jednog jedinstvenog adresnog registra. Nastavit ćemo da sarađujemo, jer baza koja pruža katastar jeste osnova za mnoge poslove koje inače lokalna samouprava radi. Od lokalne poreske administracije pa nadalje upravljanje imovinom i sve što je u stvari bliska veza za upravljanje kvalitetnom imovinom i zemljištem. Tako da nam je ovaj dan veoma značajan, siguran sam da ima puno pitanja i siguran sam da će direktor koji je došao sa svim načelnicima u okviru Republičkog geodetskog zavoda odgovoriti na ta pitanja.